Pozdrav internet druže moj. Dugme nije bilo iz razloga zato što sam... Evo ukratko da kažem šta se dešava s ovim kanalom. Dešava se to da imam milion ideja za neke razne klipove, ali večeras ništa od toga nema zato što ćemo da igramo igrice i da skupljamo subscribere. Gledamo ove klince po internetu, pikaju te GTA, PUBG, ovaj... Ti lolovi, vovovi, ono, tepaju preglede, subscribere, ono, još i par uzimaju, rekao, sad ću ja igram igrice, sad će viš ti šta je internet i šta je YouTube. Ali mi nećemo da igramo te moderne, nahajpovane, 3D fotorealistične video igre, nego se vraćamo pikselima i fliperanama. Fliperane u mom detinjstvu bila popularna reč, to je ono što se u ostatku normalnog sveta zove arcade. Tako da ćemo da pikamo ove igrice što su se nekad igrale na žetone. I ja sam smislio jedan challenge za vas, zove se jedan žeton challenge. Znači, igramo jedan žeton, jedan kredit, dva života, pa dok stignem toliko traje klip. Ovaj serijal će se zvati Vaku Arcade i napravio sam uvodnu špicu za to. Check it out! Eto, vidjeli ste uvodnu špicu, a sada ću ja malo da izeditujem ovaj svoj radni prostor, ovaj ekran ovde, da bude onako u tom YouTube gamerskom fazonu, znači veći screen igrica, manji dole u kockici ja i ono, dajem komentar i pičim. Danas pičimo moju omiljenu igru svih vremena, a to je Metal Slug 1, znači hardcore side-scrolling kucačina, pa da počnemo. Znači jedan žeton samo ubacujemo i to je to. Pičim, dok ne umrem. Dva života. Ajmo! Mission start! Ja volim ove Nemce na početku da pokoljem nožem, zato što nema potrebe da trošim municiju na njih. Ali jebi ga. Sad sam uzao mašinku pa krljam. Inače, ova igrica prelepo izgleda. Vanvremenska je. Što znači da... Ova grafika će uvijek da bude brutalna. Pixel art, jedan od najboljih ikada. Inače, u svojim najboljim danima sam ovu igricu baš kidao i s jednim žetonom sam mogao da stignem tamo recimo do 4. levela. Sad ćemo da vidimo da li ću to uspjeti da ponovim danas. Inače, mnogo popiznim kad izginem na prvom levelu, a dešava se ono. Jako ispiznim. A verovatno će vam biti zanimljivo to da gledate kako pizdim. Ali dobro, za sad mi ide super. Evo, uzao sam ovaj tenak. Inače, taj tenak, to je Metal Slug. Sad treba izađem iz tenka zato što manje verovatnoće da će da mi skrlja ovaj. Evo ga. E da, kad sam bio u Japanu, upao sam u neki tržni centar u kome su se samo prodavale figurice te, ono, iz crtaća, igrice i sve to. I vidim ja ovaj Metal Slug tenak. Košto je 30.000 jena, što mu dođe oko 300 dolara. Znaš kako je dobro bio urađen, ubacit ću sliku, ne mogu sad, dok igram, ali dobro, to posle u edit ubacim, pa vi vidite. I 300 jebenih dolara je košto i kao, dal da ga uzem, dal da ga uzem, kao, aj nemoj toliko, da se bahatiš baš za ono, za figuricu da daješ 300 dolara. I ništa, iskuliram i ne uzmem ga i vratim se iz Japana s 300 dolara u džepu, bukvalno za tu figuricu. Ali dobro, šta ćeš, eto. Jes malo bahato, to jest bilo bi bahato da sam ga kupio, ali... Ali nisam. Ali brate, kad voliš nešto, nije ti žao, daš pare. E, sad vidiš ovaj boss fazu, možda da dođeš ti blizu njega da ga iskrljaš bombama, ali... Nije to poenta, zato što smo mi hardcore. Znači, samo sa pucom ga lomim. Jebeš bombe. Kako je brutalno odrađena dizajn karaktera ovih mašina, tenkova, pozadina, sve je brutalno. Brutalno. Ništa, prešao sam prvi level. Idemo dalje. Idemo! Mission 2. Znači, jedan žeton challenge. Još uvijek. Sam na prvom životu, nisam zaginuo. Za ovu igricu vam je potrebna neverovatna skillčina, to jest skill. Ali kad je skill mnogo jak, zove se skillčina.
A ja sam baš nabuđio skill tokom svih ovih godina. Ček da uzem ovog medveda. Pošto ovo igram od... PIČKU! Materinu. Ovo igram, ne znam, ova igrica iz 96. Ja mislim i da sam je prvi put tad video i prvi put igrao negde u Budvi na moru 96. godina. Sam bio baš klijent. I vidiš, ovo mi se uživo... Mislim, desilo mi se, ali jako retko da izgubim ono život na ovom... Na drugom nivou. Mrš. U suštini, kad igram ovo bez kamere, popizdim i restujem igricu, igram ponovo ono. Iz početka. Inače, ovo se igralo po fliperama 90-ih godina. I šta je fazon? Fazon je ono, znaš, keva ti da 10 kinti, žeton 5 kinti. Sa dva žetona možeš da izigraš dva puta. E sad imaš opciju da li da nastaviš tamo gde si izginuo ili da kreneš iz početka pa da igraš igru dva puta iz početka. Ja naravno, ja sam uvijek igrao iz početka da bi nabuđio skill činu i da bi duže igrao. Zato, recimo, s jednim žetonom ti možda igraš 20 minuta i onda izgineš i sad ako nastaviš od tog mesta, mnogo ćeš brzo izginuti zato što je difficulty level, ono, u pičku materinu otišao već posle drugog stage-a. Tako da je bolje da kreneš, ubaciš drugi žeton i izigraš od početka igricu tavan, ono, nabuđiš skill. Tako da sam stalno ovu igricu igrao iz početka, od prilike znam sve na pamet gde ko izlazi, šta se dešava. Ali... Da. I on dobar skill. Mogu se pohvaliti. E sad viš pazom je da ne uzmeš ovde ovaj heavy machine gun, nego da ga krljaš ovom sačmarom dok ne nestane, pošto će ti mašinka trebati kasnije. Viš, to su sve šemice koje naučiš vremenom. Sad ovde ide dole jedan, jedan ide gore, baca... Uje, ujojojoj. Nisam, zaboravio sam novog. Da ovaj baca ovu šibicu, bombu, šta je. Sad idu avioni, sve napane, dvati. I kažem vam, mogu ja do četvrtog levela, valjda s jednim žetonom da stignem. Pokušat ću. Posle je baš hardcore. Poslednja tabla je katastrofa. Ali mislim da može da se pređe cijela igra sa jednim žetonom, ali ti treba ono nadljudski skill, to jest nadljudska skill čina. Uj, zajebo su se vrti. Kad izađeš iz tanka pa uzmeš bombe, onda dobiješ ove regularne, a kad si u tanku dobiješ ove cannon bombe, to jest ove rakete što oni spaljuju. Viš, sad imam 20 cannona, imam... Ne znam koliko imam bombe, a kad držiš dole onda možeš da izbaciš bombe, a bombe su dosta brže. E viš, sad ovog baš ne mogu da izrokam, samo pucam, moram da mu bacam bombe. I onda... Prvo izrokam bombe, ujujujujujujujuju. I onda kad se spusti, onda ga rokam bombama. Op, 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 op! Ajde! Yes. Ništa, idemo, level 3. To je na snegu ovaj. Na snijegu. Pazi koliko su oni išli u detalje. Kad ti dok hodaš po ovom snegu ostavljaš male piksel tragove. To uopšte nije moralo, ali su išli u detalje. Pazi ova tabla sa strelicom iz animirana. Eko si cimo baš da napravi. Pazi ovo. Kad padneš s ovog sranja, kad skočiš na ovaj, na ovu višu platformu, kako opada sneg sa nje. Viš? Op. Viš? I pazi ove, kako se to zove, ove idol animacije dok stoji. Neko se baš iscimao, ono, mislim, ova igrica je savršenstvo, ono. Ja mislim da nema bolje pucačine ovog tipa. Dobro, Kontra i Metal Slug su dve najbolje. E sad, u nekoj sledećih epizoda ću da igram Kontru. Ima jedna posebna Kontra, jedina za Sega Mega Drive. Zove se Kontra Hard Corps. I baš je ono, kako i sama reč kaže, preteška igra. A možete mi i vi pisati u komentarima šta biste želeli da igram. Mada mislim da je bolja fora da
ja igram neke svoje omiljene igre, a samim tim ćete i vi saznati za neke stare igre, a za vas nove. To pričam za ovu mlađu populaciju koja gleda. Verujem da će gledati i ovi stari, moja generacija, koji su jako nostalgično vezani za sve ove igre. Znači, ja Metal Slug igram ono 20 godina i ono, bukvalno svake godine upalim kad imam vremena, ono, po par puta godišnje ispikam ovu igricu. Sad ne znam, ne ček se, trebam ovo da izrokam. Inače, igrica ima, ne znam, ima 6 ili 7. Prvih 5 je bilo za ove automate, za arkadne mašine. I posle 6. mislim da izašu samo, da li je Game Boy Advance ili tako nešto, nemam pojma. Ali posle 5. nisam igrao ništa. A ovo igram na, dobro. Ovo igram na ovom emulatoru. Pošto drugačije nemam gde. Fliperana više nema. E, sad ide ovaj mini boss. On je mega zajeba, ne znam da ću uspiti. On je baš zajeban. Jebote. Moram bombe na njega da trošim. O, brate, on mi izbegne sve. Ju, ne mogu da pričam i da igram ovo. Ovo je baš zajeban. Imam još 5 bombi. Evo, sad je tek malo pocrveno, treba skroz da pocrveni. Pa kako? Sad da ga napunim bombama dok treperima, kurac. Uf. Ajde, umri, pička ti materina. Come on, boy. Ništa, drugari, jebi ga, to je to za tu epizodu. Rekli smo jedan žeton challenge. Ako vam se ovo sviđa, jebi ga, snimat ću još ovakve klipova, nije mi teško napravim, izigram igricu, ono, 10-15 minuta snimim klip i onda mogu da ih lomim koliko hoću, svaki dan da izbacujem i da skupljam subscriberi, onda kad se nakupe subscriberi, onda mogu nešto kvalitetnije da radim u životu. Ništa, ono, budite mi dobri, pa se vidimo. Big up!